Recite mi koliko će meštanima značiti ovaj put, koliko dugo nije bilo ovde asfalta? Pa, dugo nije bilo, ja pamtim da preko 60 godina mi tražimo taj put da napravimo, pa ga nismo dobili. Evo, ovoga puta smo dobili i ja sam veoma srećan. A od velikog značaja je zato što ovaj put izilazi na magistralu, na onaj stari put, onda izilazi, imamo iza za Pirot, imamo za Dimitrovgrad, a ima i železnička stanica koja je aktivna, trenutno. Kakva je saradnja generalno sa našim javnim preduzećima? Pa ja, evo, mogu da se zahvalim gradonačelniku, bio veliki napor da mi uradimo ovaj put, ali ipak se zahvaljujem njemu i njegovim saradnicima. Dugi je bio put da bude ovaj put. A imamo još radova ovde u selu, sledeća je kanalizacija koja za 4 sela koja okolna ova oko mene, jer mi nemamo kanalizaciju i mislim da će to iduće, ako ne onda 2024. da bude urađeno. Drugo, mogu da se zahvalim predsedniku i zato što postoji fudbalski klub Budućnost, pa planira na 73 godine postojanja ovog tima da dođu iz Partizana fudbaleri da igramo jednu prijateljsku utakmicu.